se zovem Aradi Irena. Sada drugu bebu očekujem. Imam 28 godina. U Subotici živim ovde. Ja sam Saša Jović. Imam 24 godine. Prvoga sina imam, a sada očekujem kod žene drugo dete. Daću zadnji groš, da nas ima još i da našom zemljom puno dece hoda, što na majku liče i na oca svog, makar svako treće donela nam roda. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na sebe. Kucnuo je čas za neka nova jutra, vreme je za bebe, vreme je za bebe. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na sebe. Kucnuo je čas za neka nova jutra, vreme je za bebe, vreme je za bebe. Ajde, Aco, idemo kući. Ti ćeš obući. Stavi ga gore. Kad sam bio momak, voleo sam da putujem i putovao sam mnogo. U Suboticu sam doputovao za vreme praznika, Maskenbal se slavio. Želeo sam da pratim i da vidim nove devojke, upoznao sam tu Irenu. Ovde u Subotici za vreme Maskenbala, praznika 25. februara, kada mi proslavljamo taj praznik, izašli smo u Savez gluvih sa svojim društvom i ugledala sam jednog lepog mladića. Meni se Saša svideo, predstavili su mi ga da se zove Saša Jović, upoznala sam ga i razgovarali smo. Došla je kući sa zabave, bili su na nekom Maskenbalu i dovela i njega. Pitam Irena, ko ti je? Kaže, drug. Dobro. Drug otišao malo kući, posle nedelju dana se vratio. Zvao me da idemo sami u kafić. Onda smo razgovarali već ozbiljnije
i za 8. mart je on želeo ponovo da dođe u Suboticu. Pa je opet otišao i posle nedelju, 2 dana se vratio, više nije vratio se kući u Jagodinu, nego ostao ovde. Svidela mi se i odmah sam imao ozbiljne namere. Odvarao sam joj i nakon toga, kada sam se vratio u svoje selo i ponovo došao za 8. mart, mi smo se već tada onda poznavali i rešio sam da živim u Subotici. Za 2 nedelje poželeo je opet da se vrati u Suboticu i pitao me onda da li želim da živim sa njim zajedno, ali ovde u Subotici. Svima sam objavio to i svi su se složili. Moja mama je bila zadovoljna i srećna što sam se ja udala, odnosno što ću zajedno da živim sa Sašom. Ona živi u posebnoj kući, iako smo u istom dvorištu. Da li ćeš biti srećna i voliti Sašu? Da. Pa onda puštam ti i dajem ti slobodu da radiš sa svojim životom. Pa malo mi je bilo smešno zato što je to bilo kratak rok, mislim baš na brzake. Malo je bilo došao ti je nepoznati čovjek posle recimo mjesec dana ili šta ja znam u kuću i tu će živjeti s tobom. Pravo da vam kažem, ja sam zadnji saznao i to kasno već. Ali jednostavno došao u kuću i to je bilo to. Kaže, ova čerka, ona će se udati za njega. Rekao, šta da se ja radim? Sašini roditelji, mama, tata, sestra i svi, kada su došli da razgovaraju i videli gde živim, bili su zadovoljni. I mama i otac su rekli, prihvatamo te kao snajku i želim da mi budeš snajka, tako da sam ja bila onda srećna. Otišli smo da proslavimo to sa jednim ručkem i pitala sam da li onda je konačan to odgovor. Rekli su da, bio mi je osmeh na licu, radovala sam se. Posle, eto, zatrudnila, pa bila sam sretna što ću doživjeti unuče. Eto, to jedno i volim malog više nego svoje oči u glavi. Imamo jednog dečaka, sada čekam drugo dete. Dečak ima 2 godine i drugu trudnoću. Sad sam 8,5 meseci trudna, čekam bebu. Mislim da će biti devojčica. Radujem se tome. Niko još drugi ne zna da li će biti muško ili žensko, ali vidjet ćemo. Pitam vas, molim vas recite da li je muško ili žensko. Odgovorite mi ako možete da vidite. Curica, guza 1, guza 2 i ovo je labija, ženski polipor. Super. Super što je devojčica. A šta? Eto. Mali je muški. Mali je dečak. Bravo. Hvala lepo. Molim, sretno na porođaju. Kod prve trudnoće, kada sam zatrudnila, osjećala sam neke bolove i grčeve i bolelo me je, ritalo mi se dete. Nisam znala kako to izgleda, kakve bolove da očekujem i šta se dešava unutra u stomaku. Vremenom, kad mi je stomak rastao i kada sam bila 9 meseci trudna, onda je došlo vreme za porođaj i bila sam iznenađena kakve bolove zaista treba da trpim. Dosta dobro je podnijela i trudnoću i porođaj. Sve je bilo u granicama normale. Sad očekujem već sve ono što je bilo i sa prvim porođajem. Mnogo mi je teže jer sam gluva,
Ali kada sam pitala mamu šta misliš, kako će biti sa drugim porođajem, pa bit će ti lakše, rekla mi je mama. Pa i ova je tako, evo, na nogama je šejte, to je 8 meseci trudnoća, nema, mislim, onih problema da ja sad ne mogu više ovo, ne mogu ono, sve je ono, dosta normalno. Trudna sam, ali nije mi lako da podižem dete, jer je dete 2 godine i teško je. I ono ne zna šta je moja beba u stomaku. Ono još nije svesno toga. Teško mi je i da ga oblačim, i nosim, i kupam, i vodim u obdanište. I sve mi je to teško, ali trpim. Nije lako biti majka, ali ovaj put sam izabrala. Kada sam došla u Suboticu da živim, u početku sam pomogao da radim, zajedno sam pomagao Ireninom ocu, pošto je on bio zidar i privatnik. Oko 2,5 godine sam mu pomagao. A vremenom kasnije u firmu sam predao molbu u DES. I tamo su me primili odmah, bez obzira što sam gluv. To je firma za invalide, tako da tamo radim. To je firma koja proizvodi bakarne kazane za rakiju, za proizvodnju rakije i hladnjaka i raznih kosilica. Ovdje u Desu ima i čujućih i gluvih ljudi. U ovoj firmi mi pomažu i svi međusobno pomažemo i mašim bravarske poslove i varenje i sve. Međusobno se svi lepo slažemo i razumemo. Malo nešto što ne razumeju, ipak gestom pomognemo i pokažemo. Ovdje sam stalno zaposlena, ali mi nije dovoljna ova moja sama plata. U obdanište nosim dete i nije mi dovoljno. Skupo mi je 5.000 mi je obdanište mesečno za dete. Pošto mi supruga ne radi, nije zaposlena, a moja jedna plata za porodicu nije dovoljna. Roditelji žele da pomognu Irenini, ali ipak nam nije dovoljna novčana finansijska pomoć. Oko dece nam pomažu i u porodici, da se svi lepo slažemo. Pohađala sam školu za gluhonemu decu i među njima sam naučila gestovni govor. Lako mi je bilo zato što sam i logički i nešto što nisam razumela, vremenom sam to naučila i deca su me učila koja su starija od mene bila u školi. Malo mi je bilo teško, ali gestove sam vežbala i tako sam ih sve usavršila. Gluva lica i čujuća lica ne mogu da se sporazumeju, zbog toga što mi gluvi koristimo gestove. I evo, mobilni je sada tu. Poruke šaljem mnogima. Ne čujem kada me neko zove ili kada svira mobilni. Ali on mi je jako koristan zbog toga što sa porukama mogu sve da uradim. Mi smo gluvi i samo sa porukama komuniciramo. Kada sam bila mlađa i devojka, pohađala sam u Savezu gluvih folklorne vežbe jer sam želela da naučim kako, a tamo postoji mnogo gluvih koji vežbaju to i uče razne igre. Jeste da sam imala puno grešaka i problema i nema veze, gurala sam dalje dok nisam naučila, a jedan čujući čovek, on je u stvari naš trener, pokazivao nam je korake, brojeve, odnosno na brojanje smo mi išli i učili sve igre.
Ovdje će biti dečija soba. Nije još gotova, još se renovira, još malo za par dana. Pred porođaj, onda ćemo ovu sobu preurediti. Tu će biti krevetac. Ovdje je pre Aco spavao. I ja sam kraj njega ovdje spavala, a sada ćemo zajedno biti opet blizu, gledat ćemo u bebu, da bude sve u redu. Ova lepa devojčica je teška 2750 grama. I dugačka je 50 centimetara. U našoj bolnici se bebe ne kupaju, samo prebrisavaju. I devojčica sedite pored mame. Lepa devojčica. Teška je 2750 grama i dugačka 50 centimetra. Lepa je devojčica. Irena? Kako si rekla da se zove? Bojana. Bojana. Kod kuće imaš dečaka, a sada je devojčica. I to je lepo. Raduješ se, je li tako? Tvoj muž će biti srećan. On je stalno očekivao jednu devojčicu. Bićete zajedno. Beba će se ugrejati ovde, a posle ćete biti zajedno celo vreme. Kako se osjećaš? Dobro. Teško mi je bilo. Umorna sam. Je li bolelo? Jako je bolelo. Da. Da, kaži mi samo, prvi porođaj je bio bolji ili drugi? I prvi je bio teži, ali duži. Spontani porođaj Arad Irena je protekao uredno. Porodila je devojčicu od 2800 grama i 50 centimetara. Po našim merilima i standardima dajemo neke ocene, to je bebi. Beba je dobila maksimalne ocene 9-10.
Sam porođaj je protekao u potpunosti redu, bez ikakvih upliva naših. Ona ima jednu divnu devojčicu koja je odmah zaplakala. Beba će danas ceo dan biti sa tobom zajedno u sobi, krevet bebin pored tvog kreveta i bit ćete zajedno do uveče, a preko noći se ti lepo odmori, naspavaj, bebu ćemo mi, sestre, da čuvamo i onda ti ujutru u 6 sati vraćamo bebu i opet ste zajedno. Dobro? U redu? Važi. Da li imaš nešto još da pitaš? Nadam se da će mi suprug stići i majka da vide i mene i bebu. Jako sam umorna. Ovaj porođaj je bio kraći, ali teži. Nije lako poroditi se. Vreme je za bebe, vreme je za bebe. Evo sad ćemo da pogledamo bebu. Kukove pregledamo, ali posle će ići kod ortopeda još svakako. Gledajte me. Primitivne reflekse gledamo. Redu je. Ovako klinički deluje beba da je zdrava, a u svakom slučaju, pošto su roditelji gluhonemi, morat će ići na ispitivanje sluha. Sa bebicom je ovako, sve je u redu. Deluje da je beba zdrava. Ali vi znate, pošto ste gluhonemi i vi i otac bebe, da ćete morati obavezno nositi bebu na pregled sluha, na ispitivanje sluha. Dobro? Kada smo stigli iz bolnice kod kuće, bio sam veoma srećan što imam devojčicu jer sam to želeo. Pazimo na bebu, noću pogotovo, da ne bi Aca slučajno dirao i posmatramo. Sa prvim detetom imala sam više teškoća i više sam morala da pazim. Sada sam malo opuštenija, ali ipak moram da pazim jer mi sin dira devojčicu. Zbog toga moram da pazim na bebu. Aca ljubomoran. Dosta ljubomoran. No, Bonano ljubomoran. Neko večer kad smo ručali, baš za badnje večer naše, večeramo i ja uzmem malo kmezila tamo, ja je digla, on kaže Bojana, mas, moja baba, mas, bezi, kaže, bezi. Aca je malo ljubomoran što ja diram bebicu i stalno je podižem. I on bi da je podiže, da je vuče nogicu, da je miluje glavu. Zato moram stalno da gledam zbog toga što Aco kaže da bi da se igra sa Bojanom, on ne shvata da ona nije igračka. Prihvatio je, ali je voli dirati stalno i vući. Mi pazimo koliko možemo, zbog glavice najviše, da ne udari glavu ili da ne povuče za nogicu. Igramo se sa decom, ima puno igračaka, ali je beba interesantnija. Ali je važno da su zdravi i da imam 2 dece kao što sam želela i nadam se da će se dečak i devojčica u životu lepo slagati. Irena, da li si planirala u budućnosti da se zaposliš
sada su ti deca mala, ali kad porastu, da li ćeš potražiti posao, jer ti si knjigovezac? Da, knjigovezac sam. Školu sam završila za knjigovezca i s obzirom da su mi sada deca mala, želim da porastu. Potražit ću zaposlenje obavezno. Teško mi je dobiti sada posao, ali pokušat ću polako da ga tražim. Zasad sam domaćica i sada mi je ovo zanimanje, ali posao je bitan. Radim kao medicinska sestra, a i prevodilac sam za slušno oštećena lica u Subotici i za Severno-bački okrug. Papa. Baba. Deda. Šeda. Šta je to? Ava. Gramatika im je veoma teška, ne koriste je pravilno, ne koriste akcente, ne naglašavaju reči i jednostavno bilo koju osobu ne mogu razumeti samo zato što je ne čuju. Gluhonemi jezik je njima maternji jezik. Bez obzira koje su vere ili nacionalnosti, gluva lica imaju svoj jezik koji je univerzalan u celome svetu. Inače, oni imaju veoma veliku sreću što žive zajedno sa njenim roditeljima zbog toga što će jednoga dana mali Aca i Bojana moći pravilno da slušaju naglasak, izgovor raznih reči i da koriste pravilnu gramatiku zbog toga što deca čuju, a njihovi roditelji ne čuju. Papa. Aca kao Aca je dosta dobro dete, mislim on je živahan i sve, ali dosta dobro dete, on prihvata i roditelje takve kakve su, a i nas takve kakvi smo. I on kad dođe kod mene kaže flaša, da pije sok ili mleko, dođe kod mame kaže flaša, izgovara i prst u usta da zna šta traži od nje. Moj sin ima 2 godine. Mali je i ja već želim njega da naučim gestovnim govorima, odnosno gestovima maloga da naučim kako bi se približio meni. Dobro, on je još mali da bi mogo da shvati njihove znakove, on sa to nešto misli da i nešto shvati šta ja znam, na primjer par reči tako, ali još je on mali za to da možda nauči oba jezika, ali vremenom će naučiti. Isto tako i Bojana. Uradit ću to i Bojani kada poraste, pokušat ću gestovima i rukama da je učim i pokazujem kako bi i ja i suprug lakše komunicirali i kada bi nama u životu nešto trebalo, da naša deca nama pomažu kao prevodioci, da bi mogli odgovoriti drugima, pomoći nama i u celome društvu da bi se lako sporazumevali. Oni drugog izbora i nema je mnogo. Ili će deca i neće razumeti ako i ne budu naučili. Niti oni decu, niti deca njih. Tako da oni jednostavno moraju, prinuđeni su na to da moraju da nauče oba dva. Ja ovde spavam u ovom krevetu. Kada moja beba koja je ovde i kada plače, ova lampa služi zato da treperi. Meni u oči treperi, jer kad beba plače, lampa koja treperi u moje oči probudi me, ustanem i pogledam bebu. Da li plače, podignem je. Ponekad i supruga probudim da mi pomogne oko bebe ili da me zameni. I kad je uspavamo, vratimo bebu u krevet i tada ponovo spavamo. Ova lampa mi je spas jer mi pomaže da se probudim kad god beba plače. Puno pomaže ta lampa, jako puno. Zato što čim zaplače malo odmah trepteri lampa i oni se odmah okreću tamo, gledaju šta je, jel beba plače, jel je nešto drugo, jel tako. Mi smo došli u bolnicu da pregledamo bebi sluh, da li čuje ili je gluvonema. Imam prvo dete, sina od 2 godine koji čuje. A sada ovoj devojčici ne znam šta će doktori reći, da li čuje ili je gluvonema.
i bojane, je tako? Jeste. Ovde smo danas došli da bismo ispitali sluh ove bebe koja ima gluve roditelje. To što su roditelji gluvi, to ne znači da je i beba gluva i zbog toga smo ovde danas da ispitamo to. Kod ove bebe postoji sa desne strane jedan dobar odgovor, dok sa leve strane nismo dobili odgovor, što znači da beba ima dobar sluh na jedno uvo sigurno, a sa druge strane treba proveriti. Bez obzira na to što su oba roditelja gluva, dete može da bude zdravo čujuće. Kad smo imali jedno dete, bilo nam je dosta normalna situacija. Sada mnogo više trošimo, a ne znam za treće šta će biti. Vidjet ćemo kasnije. Saša je rekao da će na 5 da stane. A sad da li će biti tako, da li neće, nemam. Tika! Tu je Tika. Meni ne smete, ja bih volio da im bude što više. Nas ima, inače braća i sestara nas ima 9. I znam šta je to kad nas ima dosta u kući. Tako da mi ne smeta ni ni deca da ima. Što više unučića, veselija kuća. Njoj je dosta, 2 dece samo. Dosta. Daću zadnji groš, da nas ima još i da našom zemljom puno dece hoda, što na majku liče i na oca svog, makar svako treće donela nam roda. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na sebe, kucnuo je čas za neka nova jutra. Vreme je za bebe, vreme je za bebe. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na sebe, kucnuo je čas za neka nova jutra. Vreme je za bebe, vreme je za bebe.